U digitalnom vremenu upitnih vrednosti koje se promovišu svakodnevno među mladim ljudima i dalje ima onih koji se zanimaju za očuvanje srpske kulture i tradicije. Jedan od njih je i mladi Aleksandar Ljevtić iz sela Glogovca kod Jagodine, čiji je pradeda bio pevač i kompozitor narodne muzike. Kako bi sačuvao sećanje na njega, on je odlučio da u njegovu čast organizuje festival izvorne muzike. Posvećen je mom pradedi Životiju Jevtiću, kome sam prošle godine posvetio dokumentarni igrani film i knjigu pod nazivom Ploča. Pre tačno godinu dana, 11. maja 2023. godine, odradili smo svečanu premijeru tog istog filma. Ove godine doneo sam odluku da sve to podignemo na viši nivo i da osnovimo festival izvorne muzike koji će nositi ime njegovo, Dani Životija Jevtića. Sa legendarnom glumicom Ljiljanom Stjepanović upoznao se pre samo par meseci. Ona je sa oduševljenjem prihvatila njegov poziv da dođe u Jagodinu i da svečano otvori prvi festival. Naravno da sam puna srca došla ovde da podržim ovu inicijativu i daj Bože da sledeće godine se mnogo više njih prijavi, ali uživam u svakom slučaju. Čak je on donirao i jedan spomenik Vuku Karadžiću u svojoj bivšoj školi, pa sam videla decu iz Glogovca koja su toliko talentovana i upravo izvornu muziku su izvodili i ja sam uživala toliko i rekla: Bože, hvala ti da ima nade za nas, ima nade za naš narod kad imamo takvu decu. Na festivalu su nastupili pevači različitih starostnih generacija iz nekoliko sela. Iako već afirmisani u mestima iz kojih dolaze i s obzirom na to da gaje ljubav prema pevanju, Milanka Jovanović iz Lovaca i Ljubinko Vesić iz Glogovca rado su se prijavili za učešće na ovoj manifestaciji. Svude idem, inače ne pevam nigde jednu istu pesmu. Menjam, jer ljudi ako pevam jednu pesmu, onda će im budem dosadno, znaju tu pesmu i onda neće da slušaju. A ovako kad promenimo pesmu, onda oni su oduševljeni da vidimo kako sad se to peva. Zavolio sam pevanje kroz izvorne grupe pevača. A onda kažu ljudi da mogu ja i solo da pevam, da to ne zvuči loše. Pa sam ja to već počeo da koristim tu nadarenost, talenat prirodni. Na završnoj večeri žiri je najboljima dodelio nagrade, a dan ranije održan je i revijalni deo tokom kog je publika imala priliku da uživa u instrumentalnim i folklornim nastupima različitih izvođača. Iz organizacije su istakli da su zadovoljni interesovanjem, te i da se nadaju da će sledeće godine čuvara srpske narodne pesme na sceni biti u još većem broju.